Sad ide ovako, idući zadatak će ti biti ove tu novčiće. Znači, to vam mogu biti euri, kune, kovanice, kaj god da imate, svejedno, samo da je plosnato i tanko, teško za uzet. Jednu po jednu ćeš uzet kako god možeš i staviti unutra. Dobro? Ako to skupiš, tata ti sutra kupi sladoled, može? Ehe, polako. Ajde, polako. Bravo. I onda to i s drugom rukom nek napravi.